Ako tražite jeftine dresove kvalitete za malo para, ovaj sajt je prava stvar za vas, imate link u opisu klipova, imate stvarno veoma kvalitetne dresove što tiče i fudbala i koške, tako da imate u opisu klipa i link i kod za dodatni popust, tako da obavezno posetite taj sajt. Pozdrav svima, dobrodošli na novi klip na kanalu i danas radimo novi fudbalski video. Kao što vidite po samom našem klipu, danas radimo klip top 5 razloga zašto ćete da mrzite Barcelonu i zbog kojeg to razloga. Znači, nemoj da shvatite ovo kao neku uvredu, vi koji navijate za Barcelonu, verovatno znate da navijam za Real Madrid, ali ako skidemo na ovom klipu sa preko 2000 lajkova, radit ću ovakav klip i za Real Madrid. Tako da nema shvatiti ovo neko, da kažem, sa nekog mog gledišta da ja mrzim Barcelonu, tako nešto, jednostavno iskopit ćemo neke, da kažem, loše stvari u Barceloni, stavit ćemo ih u klip, neke stvari koje nisu, da kažem, dobre ili kako god, tako da manje više, eto, ocijenite vi ovaj klip, opet kažem, nema da shvatite ovo nešto lično, samo ono, izabrat ćemo top 5 stvari koje Barca nije uradila kako treba. I to je prilike to, tako što to ćemo da radimo i za ostale klubove. Ako skidamo na ovom klipu preko 2000 lajkova, radimo ovo i za Real Madrid. Tako da ne misli da ako ne idem za Real, da ću sada ocrnim Barcelonu. Ocrnit ću i Real, naravno, pošto stvarno ima nekih dosta negativnih stvari koji su svi klubovi na svijetu radili, a ne samo Barcelona. Tako da, ne gledajte ništa lično, u nekim stvarima ima i vi da se složite koji navijete ovo za Barcelonu, tako da iskidamo sa preko 2000 lajkova, radim ovaj klip i za Real Madrid. Na petom mjestu, sudije. Kao što znate, Barcelona, za Barcelonu se smatra u stvari da ima veliku zaštitu kod sudija, svi se sjećaju onog meča protiv Chelsea, protiv Paris Saint-Germaina, gdje su neki igrači i simulirali, gdje je Barca dobila stvarno neke penale koje sigurno nije zaslužila, i zbog nekih stvari koje su igrači sami rekli u javnosti poslije nekih utakmica. Znamo svi da je Barcelona proslavila onaj fudbal tika-taka, to jest ono, formaciju kako god, kako igrači igraju, sve to. I prilikom svakog blažeg kontakta, ono, neki igrači su padali, žalili se kod sudije, napadali sudije itd. Tako da po nekima Barca, znači, ima veliku zaštitu kod sudija, pa im zato sviraju dosta penala, zato ono, Barca ima i dalje sumnjivih nekih utakmica u svojoj istoriji koji nisu trebali da dobiju, a dobili su. I naravno, Barcelona anti-karma nikad apsolutno ne radi i oni uvijek dobiju ono što žele, čak i uz malu pomoć sudija. Tako da, nekima se ovo ne sviđa, neki priznaju ovo, neki ne. Većina misli da Barca stvarno ima podršku sudija, pošto je, da kažem, velik klub i sve to što je okej. Ali neki ono stvarno misli da jednostavno to je prevelika zaštita sudija, jednostavno Barcelona se sviraju neke stvari koje ne bi trebalo se sviraju i zbog toga ih neki ljudi ne vole. Mesto broj 4, Jordi Alba. Sada se vratno svi pitaju zašto samo jedan igrač u ovom klipu, pa bila je odluka između par igrača, iskreno. Tu je Suarez, bio je tu Alba i Busquets. Po nekima tri najomraženija igrača Barcelone sigurno, svi znate vjerojatno razloge, simuliranje i neke ostale stvari, znači ne toliko sportske, ali uzeo sam Albu iz ovog klipa zato što li onda kažem u nekoliko puta se prekršio pravilo i sukobio se sa svojim saigračem. Svi znate za ovu situaciju sa Neymarom, kada mu je Neymar tražio loptu, ovaj ga je, znači, ono, u fazonu odjebon, rekao je da nećemo baciti loptu itd. Naravno, simuliranje, i on je, da kažem, jedan od onih igrača koji su veoma prljavi, mislim, kao što znate, dosta španskih futbolera je, da kažem, onako prljavo, igra prljav futbol i sve to, ali Jordi Alba Barcelona sigurno, da kažem, prednjači u tome. Mesto broj 3, navijači. Sada nemoj da se triggerujete, znači vi koji navijate za Barcelonu, ovo se, on ne obuhvata sve navijače Barcelone, već samo, da kažem, jednu grupu. Kao što znate, Barcelona navijači normalno vole Messi, sve je to okej, ali ponekad tu, da kažem, tu ljubav pre Messiju, ono, preteraju ponekad malo. To se dešava zato što obično taj razgovor Ronaldo ili Messi ko je bolji, ponekad onako dođe do te mere da jednostavno igra, to jest navijači Barcelone ozbiljno pljuju Ronalda, i kad Ronaldo osvoje neku nagradu, oni obično su, ono, ljuti, glasuju po raznim društvenim mrežama da jednostavno to nije okej, da je Messi tu nagradu zaslužio, da je Suarez tu nagradu zaslužio, da je Neymar tu nagradu tada, ono, bio zaslužio, da jednostavno Ronaldo zaslužio ništa, da ne sad igra fudbal itd. Tako da jednostavno nisu objektivni, opet kažem, neki od navijača Barcelone, ne svi, tako da, zbog tih nekih stvari, navijači ostalih klubova ih ne vole toliko. Mesto broj 2, Messi. Sada, znači ovo se na Messi ne odnosi toliko, već na sam klub Barcelone. Barcelona je došla na osudu velikog broja komentara kada je Messi prevario državu za takse, kada je 4 miliona nešto prevario državu, i kada je jednostavno osuđena zatvor, naravno toga ništa nije bilo sa svojim menadžerom, naravno toga nije bio u zatvor itd. Ali
Fudbalski klub Barcelona je okačila, znači da kažem, hashtag svi smo mi Leo Messi i tako podržala svog igrača. Sada, da ga je podržala u nečem drugom, a da nije to neki zločin, sve je bilo okej, okay, ali kada podržavate svog igrača koji je napravio zločin vašoj državi, e, onda je to problem, ali neki kažu da ovo ima neke veze sa Katalonijom i Španijom i da jednostavno zato je fudbalski klub Barcelona, ona normalna koja je u Kataloniji podržala Mesija, zato što jednostavno Katalonija hoće se odcijepiti od Španije, pa moguće ono da ima neke veze sa tim, verovatno da ima, ali opet podržati igrača kao što je Leo Messi koji je sigurno jedan od najboljih igrača ikada, koji kada je ono, taj zločin napravi, jednostavno to je malo preterano, bar po meni, neki su stvarno osudili fudbalski klub Barcelona, Barcelona je upravo zbog toga. Mesto broj 1, simuliranje. Da, verovatno si svi misle će ovo da bude, znači, mesto broj 1. Stvarno ima potencijala i da bude, ono, iskreno kaže, mesto broj 1. Kao što znate, Barcelona ima nekoliko igrača koji vole da simuliraju. Sad je to Suarez, prije je bio Neymar, tu je Busquets, pa sad imamo, znači, u odbrani još par igrača koji tu vole da simuliraju, da padaju prilikom svakog blagog kontakta i tako dalje, i tako dalje. Sada svaki klub ima, znači, nekog svog igrača, znači, koji lako padne prilikom nekog prekršaja, ali Barcelona stvarno prednjači u ovome. I ono što najgore, kada sam se pre, ono, nadovezio na tu priču sudijama, njima sviraju, znači, ono, ovo kao prekršaje, i tu simulaciju apsolutno niko ne voli, znači, ono, ko prati, da kažem, fudbal, pošto ubija igru, nije jednostavno, ono, predstavlja da bude muška igra, već neki balet ili kako god. Kao što znamo, Suarez je, ono, ja mislim da predvodi Barcelona ubedljivo Suarez, znači, na toj listi, kao što znate, on i grize protivnike, i apsolutno simulira, i apsolutno ono sve radi, i ono što je najgore, sudije mu sve sviraju, znači, to u njegovoj koristi, znači, bukvalno u 90% slučajeva. Tu imamo, znači, ono, Busquetsa, znači, ono, njegovo padanje, pa držanje, ono, za glavu, fazon, simuliranje, da vidi da mu je sudija svirao faul. Pa imamo Albu tu, koji, znači, ono, plače za svaki faul koji sviraju, znači, nad Albom. Tako da imamo, stvarno, dosta primjera. Ali, opet kažem, ovo nije nikada, da kažem, neki preveliki hejt za Barcelonu. Svaki klub ima, da kažem, svoje loše strane, Barcelona ima par, Real ima par, tako da, nemojte da shvatite nešto na ličnoj osnovi ili tako nešto. Jednostavno, sve su, u ovaj klip sam ubacio sve neke negativne stvari koje je Barcelona radila, za koje igrače, ono, sve igre za Barcu, ti igrače što su radili neke loše stvari, tako da, eto, to je to. A vi obavezno stavite like tom klipu, hoćete da radim ovo i za Real Madrid, tako da, preko 2000 lajkova i radim ovo za Real Madrid, čim to ispunite, radim i za Real, pa nakon toga radim i za ostale klubove, pošto, kao što kažem, svaki klub ima svoje nešto što jednostavno nije pozitivno, što su radili negativno, što su podržali nekog, što niste trebali podržati, tako dalje, tako dalje. Tako da vam se svidio klip, ako jeste, onda stavite like tom klipu, ostavite subscribe na kanalu, zapratite me na Instagramu, stek, zdravljena crta 22, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!